Da. Jesi ti nekad s njim došao u sukob da mu kažeš dosta previše čoveče? Ne, nisam. Nisam, generalno ja uvek pitam njega gde je nestao neki pas, on meni izmišlja neke priče, dođu kao da ih ovi ih uzeli. Ja sam jednom prilikom imala sam tu pse koje sam stvarno mnogo volela i plakala sam kad su nestali. Ja sam čak molila da odemo tamo u onu pećinu, pošto i tamo ima životinja, isto ima pasa. Ovo, tražila sam te pse, međutim ja ih nikad nisam našla. A kad ide on tamo? Ide li pa, nekad? Ide prepodne, otprilike tako oko 11, čim završi po gradu. A ja ga vidim po gradu između 9 i 10. E tako, on onda dođe ovde, njima ako baci nešto, ako ne, i onda kao produžava ide tamo, kao i tamo hrani. A koliko je to, gde je to? To je put za Banjicu. Aha. Da, i tu ima kao neki, opet je i tu onda pravio neki most. I sad smo mi kao grad Zapad. A kako li pravio taj most? Tam, ne znamo. Bez veze, nije mogo on sam to da radi. Ne znam. A šta mu je ovde? Ajde idemo polako. A ne znam, eto tu se kuplja neka drva. To će vjerovatno posle on... Ne znam, eto to tu on se kuplja neka drva. To tako. Ne znam. Sve to... E, oj Bože. A gledaj ovaj maca gde je. Šta ćemo ova korita, ovo sve? Pa ne znam. Mislim, pitanje šta ćemo, sve je pitanje šta ćemo. Njemu, sve njemu treba. Sve a ova pumpa treba. Nema vodu? Ne znam. To tako, ne znam, ja sam se to tako... Bilo je malo i bolje nekad. Malo bolje. Kosilo se kao. Ne, ovo je strašan bio, smrad, ovo je užas. Tu je bilo neki orah veliki, onda jedan dan. A on ga i seko vidi. Da, da. I seko ga... Ja ne znam ali, čije je ovo. Ova posuda, pa to je gradsko zemljište. E. Ove posude su sve bez vode skoro. Jeste. Ja ću posle morati se vratim, da se presvučem, pošto... Ajde, psi će biti idemo. Veš. A ovo šta mu je tu? A, pa i tu su bili neki psi. Oni su isto mislili ovo. Srećno pa sam ja udomila te štence njihove. Tu što su bili. Može i žena. I to je sada, eto, tako. To sad stoji. Nema pasa tu. Nema. Ne, mene čudi ovaj gazda tamo s one strane, kako mu one smeta. Ne, smeta nikome ništa. Verujte. Ovo je komunalac ovde. Buvljak. Da, ovo je buvljak. Da, da. Ovo je sada ova plastika, ne znam, za reciklažu, šta god, ne znam. A ovo su doneli ove ploče sa trga? Da. E, moj Bože. Ne znam, danas smo objavili onaj prvi deo ove priče. Sutra ću da objavim ovaj drugi. Pa neka ljudi gledaju. Sve i svašta. Ja sam slala, ja sam slikala to i ja sam bila u ono, mislim u grupi pomoć psima Pirot. Aha. Mislim, ja sam se u te grupe i slala sam stalno. Ljudi se čude, ali to su ljudi iz drugih gradova, iz većih. Ovde smo... Evo ja što volim. Koga svrbi, taj se češe. Baš briga ovaj kamerman iz Beograda. Ne. To... Neka im tamo u beogradskom naselju dođe Panta i ovo napravi. To bi bili protesti. Ne, ovo ne znam. Ja stvarno kažem ljudima kako ovo ne smeta, meni nije jasno. Kako ne smeta komšijama, ne kako ne smeta gospodi u gradu, u gradskoj ali vlasti. To niko ne vidi. A? To niko ne vidi. E pa evo sad neka gledaju. Pa ćemo da ih pitamo kad budu hteli da razgovaraju. Hvala ti mnogo. Nastavljamo da se borimo. Hajde sad... Ja za njih hoću. A? Ma ovo ću ja sigurno. Ja za njih hoću. Malo pre sam se udavio ovde, ajde vidimo da li ću sad. Hvala ti puno. Hvala i vam.